Šta praviš, sine? A ovo što je problem? Kako bi se to reklo na našem jeziku? Sve sliči. Ne znaš. Kalupaši ili? Možda, jel? Češ pozdraviti nekoga? Znam. A lijepo izgledaj. Pa to ima još. Šta je to, proba? Onda će i tata jedan probati. Baš pravo kroz. Pravo kroz, fino.